Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. Ej, crko, da Bog da. Tata, ja bi ovo radio. I tata bi, sine. Dete, nema pojma. Jeste li bili nekad na moru? Sreće ti, gde ja sve nisam bio. A gde je najlepše? Zavisi, mlada, šta vi hoćete. Opasan ovaj pevac. Kako je krenuo, nagadit će mlad. Prošle godine, kad mi je bilo jako zlo i kad sam bio u komi, nećete mi verovati, ali sve sam ovo već video i doživeo. Nešte ti leba najest od pevanja. Samo da me niko ne vidi. Eno ga ljudi! Sad ću da ti jebem. Pazi da se ne udaviš. Ovaki kao ja ne dave se tako lako. Pazi, molim te.